Majko, prebiću neko mu pašu. Televizor kad se gleda, tu! Jebo ti pop metri, kraj televizora upravljaš. A ne, malo je u ljekovima, malo je na podnožju, malo je u guzici. Pola 11, traži se upravljač. Jebe mater, televizor. Odi ti traži, Lara. Ti ćeš ga naći. Jo, koliko je gotova? Meri tlako traženje. Tamo, prema tamo je zletio. Daj mi tu lampu. Evo, 97. Pazi, ne kulturno otvori tu ovaj krevet. Ma gledaj, ko da sam ja znala da je ona krevet. Nego, pa daj mi da stavi. Okreti u tripičke materne, sve su ludače. Nemo ga, nestao. Jednostavno je nestao. I da Bog da se ne pojavi više nikad. Tu nije, samo prema tamo je zletio. Prema tamo je zletio. Treba oko vrata staviti. Tipe si dole po grada, ni dole plat. Ma kaže da. Lidija, zatvori duša prozor da komarci ne ulaze, Lidija. Kiko, dođi Simo, ti si visok. Pogledaj s baterijom dole. Da pogledam kroz prozor. Želim ti mrtvu mater koji još jedan pot ga ne metne kaj televizora kad se prestane. Gdje je baterija kuk? Snimate. Gdje je baterija kuk? Tak, gnupa baba ne može bez televizora više ni srat, ni pišat, ni jest, ni niš. I stalno traži, čitav život traži upravljač. Od jutro do mraka, evo, sad mi je razjebala mi noć. Da, ja da ne mogao zaspati. Daj ga naći. Daj duši da pogledam kroz prozor, aha. Daj, pogledaj. Kakav prozor? Da je pal dole, raspal bi se u param parča, bilo bi komada gdje hoće. Kako fulo, ja se mrdam. Pa probu puše, kaj si se ti dole. Nije dole koka. Onda je tu negdje, naći će se. Ma to samo moje grube babi se događa. Samo ona više ali ne zna. Ali jutros ga nije pazi, bilo. Pazi, mobitelj nje je rak rana. Nic zna kad je pun, kad ma, je prana. Ma laj, jebe mi se, laj. Nije ni koliko novaca još ima, ništa. Jebe mi se. Ima ga samo da me jebe. Jebe mi onda, se, laj. Ovaj televizor, kad smo kupili, samo imamo problema s upravljačem. Furt ga zakopa u ta govna negde u krpe i traži ga, traži ga. Dobro, ti je zvoj. Uvijek je drugi kriv, samo nije, nije tu Larica, nije tamo mora biti, Larica, nije tamo. Ja znam, ja imam Lidija, čulo se da je lupilo nešto s vrdoga. Da nije tu ispod kredenca, pa nije, tamo je mora, ispod ovoga, pogledaj ispod čamizeta. Pa može. Aj, pustio da. U svijetu. Mama, nađe mi lampu. A gdje ti je lampa, ljubavi? U ovoj tamo kući. Ti se tu ne gledaš. Gledaj na njemu. Onda će se manje gledati televizija, bit će veći mir u kući. Hvala, da ne mogu ti tu naći. Nema ga. Jednostavno ga nema. Da nije zamotan još u toj plati. Sve smo, šta, tu su ti? Ne, u ovo me kaj u kući. A u kojem? Gdje si tu? Ono preko? Kaj sam hitila. Htjela hitit, ne? Evo ima malo. Ali da ga jutro snizubili se tražeći jutro, pa je zadovoljno. Evo, tu mi je lopta jedna. Tu je lopta jedna, dobro. Deda, tam ti dete sviđa. Deda! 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 Mora biti upravljač kraj njega, a ne u krevetu. Među nogama. A to je tak zametano da nema šanse da se nađe, pazi. Dobro, nije ispod kroz prozor, to je dobro. Znači da je u kući negdje. Ajne stvari nađem, jedan. Da sa ugljel odmah možda, da, pod generalku bacio. Ne, da tvoj ne treba. Ne treba ti, ne treba ti, to je sve kroz prozor, televizor. Ma, iti, iti se i ti, da završiš već jedan. Molim, zlata. E, hoćeš se ti staviti, pa ćeš vidjeti.
Vidi, a tu je zletim. I pazim, tu, a ovak je bir na sredini, tu je negde udarilo. Ali televizora ne buš palila više. Hvala Bogu. Da misli kako ona mene. Do danjega. Sam... Sad na mene, šta ga, ne može na drugoga. Ova se uho je kresnula sad. Zatvori taj pozor. Oj te duša leć, pusti ga sad, više raz ga nećemo naći. Gdje ste ga našli, Stipe? Gdje je bil? Na krevetu. U krpama je. Ne, u ovim krpama tu. Na krevetu, da. U tvrdoj palje u krpeći. Eto ga, našao se. Svaki ti imaš dva, ja sam gleda na sebi. Bila je u gaćama do sada, pa je obukla nešto zbog kamere, znaš? Mislim da je brzima bar. Ali daljinski je rađen, u koliko sati? U 10.34, pa svega 7 minuta traženja, pa nije nešto. Ali pa je danas drugi put. Deda, dobro da sam imala. Da, dobro. Dobro, dobro, Mišu, ti spasio stvar, Mišu. Ajde, Lara, u krevet, spati. Odi, Mila, laku noć. Stari. Laku noć. Televizor se do daljnjega ne gleda. On je ti ukrojen kurac. U ludnici. Aha. Ravno u ludnici. Da, da. Sve se to da zbavi. Aha. Vidiš lepo ko slobodan čovjek da te više niko ne jede. Završi bi u ludnici ili u lepo glavi. Jelavići kompanija niko nigde ne završi. Svi oni... Nema, oni imaju paru, a ti imaš kurac. Ja imam kurac i to je dosta. Hoću vode. To se treba rješiti. I tvoje televizije, i tvojih serija. I... Zapamti sad što si rekao, tu su svjedoci kaj mi govoriš. Da? Tu su svjedoci kaj mi govoriš. Daj, Kiko, odi joj vode, da. U gore ono kaj je. Ama šuti. Pa ja šuti. Ne može ona šuti. Kako šuti? Šuti. Ora, mi treba se riječi. Ajde, Lara, spati. Lara. Lara, dođi. Kaj meni mora uvijek dan počet sad upravljati. Nećeš sutra cugat pičkati, imate da samo primiš čašu. Uvijek sam ja idiot. Idem se s traženjem upravljača spavati, idem s traženjem upravljača. Uvijek ti mora, ajde spati. Bati sam dao da se spavati. Hvala, ajde spavanje.